Ovoga puta nismo pooštravali postojeće mere, nego je naglasak na tome da se mere koje su na snazi sprovedu oštrije, da ne gledamo više kršenje mera i da sprečimo da situacija dalje pogoršava. Sada je naglasak da se ovo što imamo sprovede rigorozno i dosledno i da svi solidarno u tome učestvujemo. To znači da više nećemo tolerisati nikakvo kršenje mera. Naravno, radimo i na pravnom okviru da bude moguće i sankcionisati kada se mere krše. I u svakom slučaju apelujemo na sve i građane i nadležne da više ne gledamo one nemile slike masovnog kršenja preventivnih mera koje može da nas skupo, skupo košta.